Pozdrav kockari, dobrodošli u još jedan video. Danas malo igramo Case Battle na Hellcase. Iskreno mislim da odavno nisam snimio video gdje igram Case Battle, tako da možda nas ovdje prati sreća više nego što je to na live streamovima. Ali se također nadam da može da bude i neki profit za braću. Ukoliko bude neki ozbiljan profit, obećavam da će biti neki giveaway uglavnom na Discordu, tako da kliknite tamo za Discord, priključite se. Ako bude neki profit, onda ćemo da damo neki skin tamo, čisto onako da ispoštujemo ljude koji stalno bleje na Discordu. A ja neću mnogo da dužim, znate već da sam spreman da krenem u akciju. A akcija kreće, naravno, Hellcase. Ovdje gore, ako kliknete na promo kod, možete da ukucate REMA, dobijete 10% depozit bonusa, kao i 70 centi da se malo kotkate, da vidite da probate, šta znam, možda neki case battle i za vas. Ovdje kad pogledam, nema nešto primamljivih case battle-ova za sad, ali krenut ćemo sa ovim koji je 8.80. I da vidimo da li tu možemo nešto da dobijemo, tu ne očekujemo nešto previše para, ali nikad se ne zna. Pašće Pit Viper, ovamo je Power Factory New, Boost Protocol i mislim da smo time završili ovaj Case Battle. Koji je ovo Deagle? Sputnik, what? Prvi put vidimo ovaj Deagle. Ali mislim da smo time završili Case Battle jer realno u ovim niskim Case Battle-ovima, tačnije ovim jeftinim, ako dobiješ neki jak skin na početku, uglavnom si dobio Case Battle. Mislim da je to slučaj iz ovog obrnutog. Mibar, Star Ladder, Berlin, 5.5-6. Ok, bio sam blizu na kraju, ali odneo je pobjedu, što je donekle i bilo logično. Ali da vidimo next, da li može nešto da se nađe malo jače. Ima ovdje $89 Case Battle, međutim, nema ni jednog igrača tu, tako da sačekat ću možda nekih 2-3 sekunde da vidimo da li će se pojavi neko. Znači, 1, 2, 3, nema nikog. Igrat ćemo sa botom. Protiv bota nije uvek idealno jer realno gledano malo više ide na njihovu stranu, ali nikad ne znaš, možda ispoštuje nešto. Ok, Shantikos Fire za njega, tu smo već završili ovaj Case Battle, rekao bih. Jedino ako me ne ispoštuje neki nož, ovdje dobija i Phantom Disruptor. Realno gledano, mislim da sam ga završio za ovaj Case Battle, osim ako, Case Harden da je pao, moglo je nešto da bude. Što je fora, nije ni nešto bio profit Case Battle, $89, 99, ali opet smo ga izgubili. 28 protiv pravog čoveka, to već mogu da prihvatim. Tu već znamo da je 50-50, da vidimo da li je zapravo tako i da li ćemo možda treći Case Battle da dobijemo treća sreća, ako ništa drugo. Countdown foil, ok. 7.63, dobro smo počeli. Imamo i USP. Super, Cortex. Cortex za nas i da je pao ovdje. Ovdje sam dobio Case Battle, ali sam u minusu. Znači, nikako da nas krene, prodat ćemo to sve, ne zanima nas. $193 Case Battle, ali naravno nema ljudi. Trenutno $5.000 i $8.500. Veoma teško da možemo da se priključimo. $22, bot i jedan čovek. Na to mogu da pristanem. Ništa, ne mogu da pristanem jer očigledno je nešto ubagovalo. Možemo da pokušamo neki drugi Case Battle. Da vidimo, samo za sad se stvaraju ovi od 25 centi, $13. Ovde mogu da uđem, pa ćemo da se priključimo ukoliko bude bilo potrebe u taj. $11, to možemo odmah da ogledamo. Da vidimo šta se tu desilo. Znači, šta će da se desi. Op, neki nož da padne, neće, ovdje, nisam vidio Basilis M-ku, ne pamtim, on je dobio kill confirmed field test. On je dobio kill confirmed field tested iz $11 Case Battle-a, lik je uzeo 60. Svaka čast, volio bih i ja da mogu tako. Op, priključili su se ljudi na ovaj $13. Za sada ne ide dobro, definitivno, izgubili smo već 100 i nešto dolara, ali nikad ne znaš, možda se dobije neki nož pa nas povadi malo. Ali, dok ja gubim Case Battle-ovi, nemoj da zaboravite, subscribeujte se, lajkujte je ukoliko niste do sad. Ali, da vidimo, tu sam blizu samo ovog obrnutog, koji nas je dobio malo pre. Imamo još 3 kutije sad, da pokušamo da ga prestignemo, ali ne znam. Wild Lotus, tači Black Lotus, Wild Lotus volio bi ja. $8, dobro je, $11, okej, malo, ali sigurno rastemo. Da li ćemo i da dobijemo Case Battle? Odgovor je da, konačno neki profit, braćo.
$40 skoro, nije loše, s obzirom da je Case Battle bio jeftin $2, nećemo to. $193, voleo bi da ovde uđe još 3 igrača pored mene, ali to je veoma teško, a koliko vidimo nekako Case Battle-ovi su za sad onako niži, pa ćemo mi da napravimo naš, ili ćemo nešto onako malo slabije za početak, pa ćemo pri kraju da grunemo neke pare da vidimo da li može da se dobije nešto. Harden je uvek dobra kutija, možda se dobiju oni noževi plus kalaš, ali uglavnom je nije baš toliko dobar profit tu. Quarter Billion ćemo da stavimo i Killjoy, ajde, za $64. Stavit ćemo Users na početku da vidimo da li će neko da se priključi. Ako se ne priključi niko, idemo opet protiv botova, jer vidimo da nešto danas sam izabrao loš dan za Case Battle-ove, jer vidimo da se danas nešto spori, ipak ponedeljak je, možda je to trebalo za vikend. Nikad ne znaš. Međutim, ovde mi deluje da niko neće ući za sada, tako da ćemo igrati protiv botova i nadamo se profit, pogotovo dva bota ako su tu. Ova prva kutija da ispoštuje sa nekim nožem i mislim da smo lagani, ali neće ispoštovati, nego će Dan da dobije Steel Disruption. Dalje, ok, svi smo tu, naravno Emperor Star Trek nas je oduvao i tu smo završili. Na kraju dobio, koliko je bio profit? Na kraju je bio profit $120, 64, znači moglo je da se zarade neke pare, mogli su se zarade neke pare, $66, ali za sad, kao što vidimo, nema nikog unutra, tako da mogu da uđem, pa da izađem, pa ako neko uđe, bilo bi idealno. $280! Jao, stavio je dva bota, mogao sam da uđem, ovo bi bio dobar Case Battle. Kako? Kako, druže? $280 protiv dva bota, da vidim šta će tu uraditi. Ako ništa drugo, barem možemo nekog drugog da ispratimo, da vidimo da li on ima sreće. Ali, da vidimo Blaudi da li može nešto. Odmah ga bot tu saseko na početku. Nož nema, Cyrex, dobra M-ka, Velvorn do duše. I dalje su blizu, i dalje ima ogromne šanse. Samo da ga bot ne izbuši sa nekim... dobio je Star Trek Code Red, to ga već stavlja u vođstvo. Toga već stavlja u vojstvo, ali mi deluje da će ovde možda da ga izbuši bot. Ima još dve kutije, za sada preživljava. Za sada preživljava, braćo. I... $14 razlika. $14 razlika, da li je dovoljno? Dovoljno je, dobio je brat. $613, bravo. Bravo, je tako se pravi profit, a ne kao ja. Da li da iskopiram njegov Case Battle, a? Da li da iskopiram njegov Case Battle? Da stavimo Quarter Billion, jer on tu kutiju otvara, jel da? Ili Fearless? Ja mislim da je Quarter Billion kutiju otvara. I da stavimo za $100, 6. Ajde. Za $100 protiv dva bota. On je do duše $280 bio. Ne znam da li je ova kutija bila, ali svakako. Mislim da jeste. Okej, krećemo mi malo jače. $5 za nas. Za sada smo tu. I dalje ništa nije gotovo. Još 4 kutije. Ali, boga mi, nije baš idealno. Up, ovde će da nam startuje Case Battle. Tako ću da sačekam ovo da se završi. Odmah prebacujemo na onaj drugi. Jer deluje mi da smo i ovaj izgubili. Mi nemamo tu sreću da... prelazimo u vođstvo, prelazimo u vođstvo, da li je to dovoljno da dobijemo i Case Battle? Bam, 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 player 2, M-ko, ide, ide Case Battle, momci. $212, to nas malo vraća, Jusuf ovaj, ili kako god se zvao, obrnuti, ulazi protiv nas na $66, Case Battle, dobro krećemo, međutim. Bizon bolji od Desolate Space-a, mada BS. Mouse, Holo, Ants. Mouse, Holo bolji. I ostaje još jedan skin i to će da bude pobjeda moja, ali nije profit. Tako da, ništa ovde dobili nismo. Realno gledano, ovde možemo da prodamo sve. Imamo 1000 i nešto dolara, mada mislim da sam imao neki skin. Slučajno sam ga prodao sad, nema veze. 1000 i nešto dolara. Ali nije to onaj profit koji očekujem, razumete. Sad za ovih 1000 i nešto dolara, realno,
Mogao bi da pecnem neki možda jači case battle protiv botova, šta mislite o tome? Možda protiv botova 3 bota i da stavimo... Da stavimo... Fearless kutiju. I stavit ćemo... 320. 308 kutija protiv 3 bota. Ja mislim da to... Ajde, na 700 dolara ostajemo, ali ko zna, možda ovo bude taj case battle. Krećemo sa OK borbom, 35 dolara za mene. Nastavljamo, 30 dolara već razlika. Well-worn, Code Red, ok, daj mi Star Trek, neće Star Trek da mi da, ali i dalje smo ispred 25 dolara, ali dalje smo ispred, ovo može da se zakomplikuje, ljudi, samo tako. Sad smo već na 25 dolara, tu ne piše mi se dobro, rekao bih. Mislim da će u posljednje dve kutije da me zgaze, ali dobio sam Orion, ovo me stavlja u veliku prednost. Velika prednost za mene je samo da ne dobiju nož i mi imamo ogroman profit, ono čemu smo sanjali, braćo moja, ide pobjeda bre, 700 i nešto dolara bre, ide pobjeda bre, to je to. Za verne pratioce će field tested Code Red da bude. To ćemo odmah da pošaljemo. Eto, kao što smo rekli, bit će Code Red najverovatnije za Discord korisnike i za vas koji verno pratite ove klipove, tako da, eto, uđite na Discord, imaćete šanse da dobijete Code Red. Mi smo za danas napravili ozbiljan profit. Nije moglo bolje ako mene pitate, tako da, savršen dan, konačno, i mi da izađemo na jako. Ovaj case battle je, boga mi, izvukao sve i mislim da je ovo ona kutija koju je onaj lik igrao. A da nije ona prethodna, tako da ponovili smo njegov case battle, zaradili smo dosta love, dosta što se mene tiče, mi se vidimo u nekom sljedećem, čao!